Momci, ja sam rekao u prenosu da ste vi bili junaci utakmice, mada svi ostali su se borili s tim što je ovo što ste vas dvojica uradili, da će se to pamtiti. Najpre, Neca Mančić, dao je gol, ja sam rekao, za špice, ne znajući da će da se desi ovo što je posle uradio kapitan. Čestitam. Hvala. Pružili smo dobru igru protiv Partizana i to smo krunisali pobedom. Ja sam eto postigao gol i veoma mi znači taj pobed. Ti si postigao majstorski gol. Hvala. To način na koji si postigao gol, to treba da uči ovi stari od tebe. Međutim, bila još prilika i takođe sam konstatovao u prenosu da su dobro prošli crno-beli danas. Ti će se proslaviti na YouTube, ubeđam se. Pa, hajde da mi objasniš kako je bilo. Pa, videli smo, ali kako si ti to doživljava? Pa, trener je rekao da, da dam na drugu stranu loptu, ali ja sam vidio da je golman istrčao na penal i pokušao i da... Iskreno, gađao si? Gađao sam. Gađao sam. Gađao sam. Dobro. Eto, Bog. Eto, je li gađao? Jeste, jeste. Dobro, važno da je ušla, zaista. Gađao si, videlo si da si uputio loptu ka golu, da ste od desna, išla bi desna. 2:0, da je 1:0 ostalo, ne bi bio pravi utisak. 2:0 je već bolje. Da smo ih dobili sa 3 ili 4 gola razlike, bilo bi potpuno zasluženo. Tako je, ovo izuzetno teška i čvrsta utakmica. Zaista se hvaljujem svim mojim momcima koji su odigrali izuzetan meč i isplatio se dosadašnji rad i krunisali smo sa ova dva pogotka i pobedili. Zahvaljujem se svima koji su došli da nas bodre, fenomenalna atmosfera i hvala vam. Neco, bravo. Idemo dalje. Biće još golovi i još utakmice. Čestitam. Momci, bravo.